više nisam mogao ni ja da dam više Prištini. Ali Priština i, vama? Ni Priština meni i onda smo se odlučili, ja sam odlučio da napustim. Je li Partizan želeo vas ili ste vi želeli Partizan? A što se tiče Partizana, mislimo da, da je Partizan želeo mene, a ja sam želeo Partizan. Moć fudbala i tada, ali što se tiče ovog novca, mislim sigurno da nije bilo kao što je danas bilo, ali ipak ja sam zahvalan fudbalu što mi je omogućio da imam i novca i slavu i sve i da, da sam živio do sad i još uvijek živim, mislim, od tadašnjeg vremena.